Dobro večer, poštovani gledalci. Ova emisija Biser, ja sam Vanja Bulić, moj večerašnji gost je gospodin Žika Milošević, na estradi poznat kao Roki. Je to dovoljno reći Roki na estradi? Mislim da je sasvim. A postoji ovaj drugi Roki? Pa, Roki se drugi pojavio kasnije od mene. Dobro. Ali ja mogu reći da si ti prosvetni radnik, da ne kažem estradni radnik. Da, upravo je tako. Upravo da sa estradom, ja sam se bavio i prosvetnim radom i danas to isto radim u svojoj 50. godini i nekako furam. Dobro, pričat ćemo malo kasnije o tome. Nije to baš lako raditi do ujutro, 5-6 sati. Na jednom poslu podoći, deca gledaju svaku boru, razmišljaju zašto je nastavnik danas neraspoložen. Prvo, šta deca kažu za tebe kao nastavnik? Ja bih volio da odemo kod moje dece, oni bi rekli najlepše o meni. Par stvari ću reći da su oni moji drugari i ja njihov drugar. Često me zovu i Branko Kockica. Volim da se s njima pošalim, naigram. Sve moje muke oni shvate. Kada sam ja premoren, ja im pustim da nešto lepo čuju, neku zdravu, finu pesmu i onda raspoloženje dođe na sve. Da, jesi sebe neke stare pesmarice, vjerojatno ovakvi ljudi odavno nisu vidjeli, zaboravljeni. Ti si čovjek koji zna mnogo pesama. Ovdje kaže, najnovije pesme tamo, ali 81. godina, mogu zamisliti koliko su stare, je li tako? Dakle, možda ti zbog toga zovu na krštenja, svadbe, pa Boga mi tamo kad se sahranu ljudi, pričat ćemo i večeras o tome. I tamo se peva u tvom pre. Ti dolaziš odakle? Ja dolazim iz jednog stiškog sela Makca na tromeđi 3 grada, Velikog Gradišta, Kučeva i Požarevca, gdje sam živeo sve do svoje 30. godine. 20 godina sam građanin Požarevca. Tu je supruga našla posao, deca su pošli u školu i onda sam morao da iz sela doći. Koliko su ti deca? Imam sina jednog, ja znam da imate vi malo više, dobro, da su nam živi i zdravi. 3. godina tehničke škole, znači tu je na pragu da bude punoletan. Razume li on ono čime se ti baviš? U potpunosti me podržava i on i supruga, čak i moje kolege sa posla, jer zaista sam predan i jednom i drugom poslu i mislim da u jednom i drugom postižem neke rezultate koje ću dokazati ovdje ako treba. Dobro, šta je poštenije? Koji je posao poštenije od toga? Pošteni je posao da čovjek koji voli decu, koji se druži sa decom, jer generacije su iza mene i sada se sretnemo, nekad se isplačemo, nekad lepo popričamo o lepim i tužnim uspomenama. Neisplativ je posao prosveta. Ovo je mnogo teži, komplikovani posao, ali je u svoje vrijeme bio mnogo ispitaviji. Sad više nije. Ja sam čuo da si jedan došao sa neke svadbe, se donio 7,5 kg para, tako? To mi ćemo pričati malo kasnije. A cijel orkestar je donio više od 100 kg para? Oko 100 kg para. Posjetit ćemo se to vreme. Dobro da kažem gledalcima, ovo je tvoja prva ploča, to je mala singlica, svoje vremena su snimane. Tako je. Kad je ona izašla? Izašla je 1975. godine u znak jedne moje pobede na jednom putujućem festivalu koji se zvao Mladi narodna muzika. Dobro, ovdje si kao hoki, on je da uneo taj talas sa dugom kosom. Pa to je to vreme, kad smo imitirali hokija svi skoro. Dobro, imaš i long playku snimljenu, izašao ti jedan CD, drugi je na putu. Jeste, na putu je u pripremi. A šta je ovo? To je jedna moja Amalija, kako je zovem. Ja znam da je to frula, ali znaš što te podsjeća ona? Prvi put sam zvuke njene čuo, možda sam imao samo 3 godine. I to je od tada je to toliko stara? Zanim. A ti sviraš? Ja znam da osviram nešto, deda je pravio te frule i ostavio je meni tu kao jednu uspomenu. Pored stada, pored ovaca kao dete, bilo je i sramota ne osvirati nešto na frulici, tako da sam ja naučio par tonova, melodija i tako. Tvoj otac bio muzičar? Otac, nažalost, nije bio. Deda je bio muzičar i bio je izvanredan primaš. Od njega sam prve akorde i prve pesme. Sam čuo da je bio kod Carevca primaš. Jeste. Jedno vreme, čak i sa Carevcem svirao prim, kada su bile te kapele, 3-4 muzičara, normalno ono malo, tipa Burduša, Caneta i Rajka. Da, La Campanella. Tako, La Campanella, bukvalno. Mogu da čujem 2-3 tona, kako zvuči? Može, brate. To je fin instrument, pravi se od radnog drveta, ovo je malo samo ukrasno. Evo, ja ću da vam osviram prvu pesmu koju sam ja naučio. A reci mi, kakve su reči prve pesme koje si snimio? Prva pesma, šta bi mala dala da imaš ovakvog
sve bi dala za Poljuce, tako može. Mogu ja, jel tako? Normalno. Pazi, najnovija ti Švaler je prva pesma. Niko nije smeo da zagrize jabuku, da u Švalerima ispeva par stihova. Ja sam stao u njihovu odbranu. Ako si ti Švaler, znači šta evo ćeš i u branim moju i tebe odbranu? isto, kao i sve. A šta ti misliš, da me Švalere. braniš? Hoću. Dobro. Pesma će nas odbraniti ako je čujemo, bar jedan deo. I kaže gledalcima da će večeras zaista čuti mnogo neverovatnih priča, onoga što doživljavaju estradni umetnici na svadbama, krštenjima, venčanjima, rođendanima. Svim i veseljima, sahranom. rastavama, Jel može se dostavama. kaže, kad se pomene sahrana i muzika, to ne može se reći veselje, ali na neki način i jeste, tako? Jeste. U bukvalnom smislu ne. Ali jedan deo naše Srbije od reke Peka pa nadalje poštuje stare te običaje tako da pokojnik ako je voleo i bio je meraklija, Da. kafanski čovjek, kada umre na svakih 40 dana, pola godine, godinu dana, muzika odlazi na njegov grob i izvodi one omiljene pesme koje je on voleo, koje je on uživao. Pa ispričaj mi, kako ti ide nagodba? Šta ti kažu, gde ideš, šta ćeš da radiš? Kada krenemo, sviraju se obično tužni marševi, tako nešto i ne peva se. Tek kad se dođe tamo, Ne, a kad pogađate posao, šta ti kažu? tada to se zovu pomane. Aha. Kaže, hoćete majstori da odsvirate pomane i gazda ponudi svotu novca, recimo 100 maraka po članu, 5-6 dođite, nemojte mnogi, to nije baš neka svadba, neko veliko veselje i normalno posao padne. Onda odemo do groba, tu se ponesu razne đakonije koje on voleo, od pića do jela, sve se to na grobu rasprostre lepo i onda oni napišu pesme. Voleo je sevdalinke, voleo je mangupske pesme, mangup bio i onda se to peva jedno sat, 2 sata vremena i završava se. A čekaj, a ovi koji su došli tamo, oni ne učestvuju u pevanju, oni samo slušaju. Oni samo slušaju. I po vremenu viču ami tamo i Kad prekrste završiš se. pesmu, on kaže amin i preko... Da, posle svake pesme. Jel tu ima bakšiša? Bakšiša faktički na grobu nema. Međutim, nekad se desi da se to prenese i u restoran gdje je on odsedao i Znači, tako dalje. nastavi se. Onda se nastavlja da ime bakšiša, onda je veselje u pravom smislu reći narodsko naše. Ali opet u slavu onoga... U slavu njegov. Sve se pesme izvode njegove. To što je on voli. Ali To ima se li tu napiše. interesantni slučajeva neki koji ne može čovjek da zaboravi vezano za to? Jer to su zaista neverovatne stvari. Mislim, kad bismo ispričali nekome... Jeste neverovatne, ali su istinite. Recimo, to je i okolina Kučeva, i okolina Negotina, Zaječara, bar gde sam ja sve bio. Kladova, Bora, Majdanpeka i tako Ima dalje. neki događaj koji ne možeš nikada zaboraviš, a recimo nisi očekivao to na grobu ili u kući. Pa prvi put to mi delovalo kao šarlatanski. Međutim, hteo sam da isprobam to jedino što nisam radio. Sve sam u toj muzici isprobao, ajde rekao da vidim i to. I sa nekim Rašom iz Velike Bresnice, lepo odemo i obavimo i taj ceremonijal. Jesu mnogo zahtevni tamo na grobu. Pa da vam kažem, i nisu tako. Tu otprilike 10-ak pesama se otpeva na grobu i tih 10-ak pesama se ponovi par puta kasnije ili u domu pokojnika ili u nekom Jer restoranu. zahtevaju i tako uglavnom dalje. muški pevači ili idu i žene? Ne idu žene. Ne idu žene? Isključivo muškarci. Znači, tu su hendikepirane umetnice, jel te? Pa ne verujem da više. Dobro. I nisam te pitao šta imaš ti od obrazovanja? Od obrazovanja imam učiteljsku školu i uporedo sam završio srednju muzičku školu. Pošto nije mnogo nastavnika u mom kraju, 20 godina sam samo muzičko predavao moje deci u 2 škole, u mom rođenom Maksu i susjednom Srednjevu. Dece je sve manje, kao što znamo, odelenja je sve manje, časova sve manje i onda je došlo da sam svega 80% imao radnog vremena u predavanju muzike, pa sam uzeo ove male i mislim da sam srećniji sa njima puno. Dobro. Kako krene čovjek da radi svadbe? U kojoj godini si ti to krenuo? Ja sam posle armije krenuo, to je bilo negdje 22 godine. Jel si pevao i pre toga na... Pre toga sam imao neki amaterski staž, veoma Čekaj, si mali. bio rocker ili? Pa u jedno vreme sam bio rocker. Pa vidimo Čak sam sliku. imao i grupu, ako vas zanima, Four Cats se zvalo. Kako? Four Cats, 4 mačora. A, si pevao ili? Ja i pevao i svirao gitaru. Pa to je znači bio ovaj izgled, jel tako? To je otprilike to. A koja je to vrsta muzike bio rock'n'roll? Koje ste grupe hvatali? To je bilo vreme Beatlesa, Aha, vreme Rolling Stonesa, Beach Boysa i mnogo se baš svih. Pa kako si on u sebi prelomio da pređeš te muzike na ovo? Neisplativa muzika. Neisplativa muzika. Recimo, to su bile žurke koje smo organizovali i po Velikom Gradištu i po svim selima koji su imali male neke male seoske sale i tako. Međutim, od onoga što se živi je bilo maltene ništa. Slabo, dobro. I kako izgleda ta prva svadba? Prva svadba
ja ću da vam pokažem posle na slici, to je taj moj drugi dodbrtor, imam ih dvoje. Prvi mi je naučio prve pesme, a ovaj drugi me je odveo na prvu tezgu. Sećam se lepo, to je bilo 75. godine, 29. novembar, Dan Republike, bivši tako. On nas povede, njegovog sina i mene, mali je svirao negde oko 10 kola, mlađi od mene. Ja sam znao oko 100 pesama. Navodno samo da idemo u zvanje, nikako da se eksponiramo Šta je pred... to zvanje? To znači ideš tamo po mladu, ali tako ne? Prvo se ode po kuma, pa po starojka, pa po Čekaj, on devera. izvoljava tamo? Molim? Izvoljava li kum tamo? Ne, to se na čelo zalepi neka parica, na harmoniku stavi, ode se po kuma, kum se dovede. Nisu one bili šatori, su te kasnije došli. To je bila jedna veća gostinska soba, sala neka svečana, kako se je zvali. Čim stigne kum, druga muzika ga prihvata, znači dvoje ili troje idu po starog svata, pa po devera. Kad se formira celo društvo, onda se ide po mladu, uzme se mlada, da li je venčanje u mesnoj zajednici, kancelari ili u crkvi, kako je kog zahteva. Kako ste prošli? Su bili zahtjevi mnogo na toj prvoj, ste uplašili? Pa nismo se uplašili, evo što se desilo jedno čudo, odmah kod mene se čuda milion desilo u životu. Mi smo došli kao deca, onako 14-15 godina, kum nas je prvi put video. Ovi stari muzičari, tome su kumu opelješili zadnju banku. I kad smo mi završili sav taj naš posao, kum je samo rekao, neću vas da vidim, daj mi one golupčiće. Vas klince. Nas dvoje sami i zamolimo jednu mečku, kontrabas, ajde baš da ne bude to samo, jedan stari čikarga, tu nam je pomagao malo i mi kažemo, mi samo što znamo pevamo, ali nemojte da nam iznovetate. Kaže, samo vi izvolite. Mi otpevamo to, ja mojih 20-30 pesama, ja sam pun bio para, harmonika bila puna para i eto, vaterno moje prvo krštenje. Pa i u mečku su stavljali tačno. Dobro. Kad si počeo da radiš sa koleginicama? Jer prave svadbe Pa bez... da vam kažem nešto, u mom kraju, bar ja ne znam, preko Morave sam čuo da je veoma rano počeli koleginice da dolaze na te tezge, one su bile nekako više kafanske pevačice. Domaćin koji pravi veselje nije volio da mu pevačica peva. Zašto? Ta moda je postala u mom kraju tek negde od 80. godine. Pa nekako je bilo, to su domaćinski ljudi, vidi, doveo kafansku pevačicu i tako. I mislim, čisto zbog toga ja mislim da su ljudi, dok se sad okrenulo sve. Pa dobro, onda nije bilo lako vama, muškarcima, na Ja svadbama. sam pevao i Napije se. pesme o Lepe Lukić i Silvane pokojne, sve sam ženske pesme I volio u da žensko rodu, jel? Tako, bre. I što, ovaj ti naručuje baš tako? jel? Tako, žena dođe, kaže, au, kako beše ono, od izvora 2 putića, znam, rekao, može, dobim ja paricu, pevam ja to fino. Jel su tada u tom periodu da se izvoljevalo i tada li su postali ljudi besni kasnije? Da vam kažem, nije bilo mnogo pesama i nije bilo izvoljevanja. Recimo, ja sam godišnje u to vreme učio oko 100 pesama. Sad ih, Vanja, nećeš da veruje, znam oko 5000. I opet se smatra da ih ne znam. 5000 pesama, znaš? A tu ću da vam kažem kako sam proverio. Uzeo sam lepo, kao što u radio stanicama, to mi je ovaj moj Petko iz Radio Požarevca, ako me nekada setneš, a da što te prineseto, ak me rako večer dane, A, B, V, G, D, Đ, kad sam stigao slova Š, 5012 pesama sam. Sve reči, nema Sve sa nagađanjem, no? Bez nagađanja, bez čitanja, sve iz glave. A kako učiš ove nove pesme? Teško mi je to. Zašto? Nekako sam izvorni pevač, više mi je duša ostala tamo. Ja moram da ih učim, ali odmah da vam kažem da ih ne rado pevam. Pa nemojte sad te čuju, pa nećete zvati. Ne, mora. Ja imam moju publiku koja će mene uvek da voli. Dobro. A kako to kreće da ti ljudi zavole? Znaš Pa šta evo. sve spreman i šta mora da radi čovjek da bi ga zavoleli i Ja ću da vam preporučili na kažem. drugu svadbu? Da vam kažem samo moje prvo vatreno krštenje sa 12 godina. Taj čika Mika koji me naučio prvih 10 pesama, želeo je da me prvi put plasira pred publiku. To je bilo u mom selu, jedna seoska priredba, bio je neki svetak, ne mogu da se seti, zaista je to davno. I naučio me pesmu, tamo u daljini pogled mi se gubi. Ne ide dalje, moje srce ljubi. I izađem ja pred onu punu salu, onako mali, žgoljav. Čim sam prvu strofu otpevao, počeli su aplauzi i ja se zbunim i zaboravim tekst dalje. 3 puta otpevam ja prvu strofu i dobijem ovacije, ali neslavno sam prošao to na Ne svom prvom. prelaziš na drugu, a tako? Nisam, zaboravio se sve, zbunio se toliko pred onim narodom, ali sam se snašao, oni odsviraju i ja opet, njih dvoje su isto bili 2 harmonike, 1 kontrabas i ja ponovo po 3 puta poklonim se i verujem da mnogi nisu znali da ja pevam 3 puta istu strofu, ali ja sam tako morao da se izvučem nekako. A recimo, vatreno krštenje, ono što se kaže, svašta mi se dogodilo na svadbi. Priča je duga, mogli bismo napraviti 3 emisije, mi ćemo da je Evo, ja ću te skratimo slušati. najkraće. Izvoljevanja prva su počela tek onda kada su ljudi imali par. Da.
Kada su Kad otišli se u osjetio inostranstvo, gazdom i da može da vlada tobom kao... kao igračku, Da, baš tako. bukvalno. To su ljudi koji su godinama radili u inostranstvu, koji se spremaju za jedno veselje, koji onda u ono vreme za njega nije bilo ništa 100.000 maraka da spremi za muziku, ali to ti na muzici izaći. Evo, ja ću par nekih crtica. Za muziku 100.000 maraka. Muzika je u mom kraju najskromnije svadbe, da kažemo, toliko se uzimao. Inače bilo i više. To znači koje godine, 80? To je od 80. do 86. 7. to je cvetalo. Ja ne znam ko su u tom peku, možemo sve muzičare redom da pitamo, isto će ovo reći što ja, nije obogatio. Bukvalno. Ja ću samo da vam kažem da od 80. do 87. godine za 5 godina sam zaradio čistih 250.000 maraka i napravio ovu kuću koju imam i zovem je Narodna kuća, jer mi je napravio narod. Prosveta mi nije napravio. Dobro. Jedno te pitam, štrajkuješ sada? Ne štrajkujem. Dobro, Ja mislim pošto da je imaš drugi- glupo štrajkovati zbog moje dece, zlatne, da i držim neke časove skarabuđene tako koje nisu u mom fazonu, ja ne štrajkujem. Ali... jesi- Podržavam. Ako to Svak kažemo, nekad- stvarno je nek bedno. svako- Neko proba svako kako traži svoju sreću. Ti radiš ovako, Ja sam oni se do- snašao ovako sad i Dobro. nekako ide. Ajde idemo na te svadbe, idemo... Pa evo ja ću par crtica koje sam ja doživio, inače imam puno stvari od starih ljudi koje sam čuo. Pa šta si prvo slušao pa si se pripremao? Recimo, šta si najčudnije slušao pa si razmišljao da li će se to i meni dogoditi? Najčudnije mi je bilo, recimo, da može čovjek da se popne na drvo i da peva. Ljudi kažu, jeste gledali vi muzikante? Ja sam to gledao, ali sam bio srednjoškolac. Pa nisi Tako, verovao. brate. Kaže, kada svi muzičari idu, izigravaju ptice pevačice, kaže, gore, pucaju puške dole. I još moraju da vise nogama okačeni. Tako je, brate. Dole se uzme ona pila i počinje sa njome da se struži, nekada sa sve drvo muzičari padnu dole. To si oljušteni slušao, u jesi vodu. doživao? I doživio. Koliko puta? Doživio sam 2 puta. Jednom sam doživio na Orahu u uličnom mom selu, a jednom sam doživio na Dudu ili Jagodi, kako je to oni zovu. To je selo, mislim da se zove Senaja kod Mladenovca. Dobro, kako kreće prvo sa orahom? Oni A šta ti kaže? Ovo idemo sa orahom prvo. Kako to kreće? tu kad dođe ono pijano društvo, Meraklije, negde se zovu Tojagari, negde se zovu Duveraši. To su ljudi koji su ispit čuture, koji dođu samo da pojedu, popiju, nisu zvanice. I da malo polude. I da malo naprave neku svoju terevenku. Onda je, ili da se popeš na sto, oni ti ljušno sto ti padneš, ili na drvo, eto, to su tako. A čekaj, ti znaš da ćeš pasti, jel tako? Pa ako pretruga drvo, nema da je, mora da se leti. Pa dobro, a kako ti on to predlaže? Jel on daje neke pare za to ili jednostavno je siledžija? Pa faktički ne daje pare. On A to zašto ti to radiš? ode kod gazde i kaže, molim vas, jel mogu ja da zamolim jedan moj merak da muzika izvede? Hoće li ovaj najdeblji, hoće li ovaj najtanji? Sad bira on koliko hoće. I sad kaže, ajde ti. Dalje on harmonikaš, violinista, gitarista, čak bi dobio i batine, ako ne bi to izvršio. Jesu spremni čak i na takve stvari. Zato se zovu Tojagari. Oni imaju dugačke ovakve močuge, bele, koje vuku sa sobom i čisto ovako ih malo isprovociraš. Boga mi loše. Dobro, jesi ti tada bio sam na drvetu? Ne, nisam. Ja mislim da smo tad 6 bili u družini. I kontrabas gore? Ja. Kontrabas, gitara, 2 harmonike i vruna. Ptice pevačici, rasporede vas po granama. Po granama. Ajde, cvrkućite malo i mi pevamo sad neku pesmu. Nije ta, daj onu drugu. Nije ta i sad dok oni to imaju taj merak, 5-6 pesama prođu. Ne znaju, kaže ptice, ništa. Pila radi i drvo pada. Gotovo, Dobro, o završeno. čemu razmišljaš? Molim? O čemu razmišljaš? Samo razmišljaš da li ćeš živu glavu da sačuvaš, da ćeš polomiš rame, kako ćeš da padneš. Da si te izlomio grane, neko? tako. Sreća je moja da sam samo grebotine imao, oba puta, a nijedno. Pao si na kuću, a? Ne na kuću, na sred dvorišta da padne. Betonsko? Pa i bilo i betonca. I osne se pošteno. A čekaj, je to najteži deo koji čovjek doživljava ili ima gorih stvari? Pa i mi gori. A to su? Recimo, jedna od tih gorih stvari je kada je dosadan stari svat ili kum, pa se navetaju mimo nekog protokola svadbe. Recimo, stari svat mi se desilo kod Despotovca da 5 dana nije hteo da slomi jedno svadbeno drvo. Čekaj, I šta 5 je dana- to, svadbeno drvo? To je jedno drvence koje se okiti u znak mladenaca i stoji čitavo vreme pred mladencima i pred starim svatom. Tu se A čime okači, se okiti? okiti se sa onom hartijom koja se ukrašava. Znači kao jelka, onako. Kao jelkica, da bome, onda se stavi neka jabuka, kruška. A šta je funkcija tog drveta? To je kao da bude rodna godina i da imaju mladenci
Dece. Dece. I To je šta, neka i paganska. dok to stoji tu? To stoji dok se ne završi svadba, To odnosno je kad se... kad on polomi to, to je svadba faktički gotova. on se ispraća i toga trenutka svadbe više nema. Dobro. Ovaj je bio Meraklija, trebala je svadba da bude samo petak, navečer, subota i nedelja. Mi smo završili, čini mi se, utorak ili sredu. Kad ste spavali u međuvremenu? Pa to je spavanje možda 2-3 sata, koliko i njemu trebalo se odmori. Ponovo se ide po njega, ponovo se dolazi i čak oni viču, slomi to, daj da manemo. Kaže, ljudi, ja sam strojka jednom u veku. Prema tome, pustite me sad i stara Mera. Pa dobro, ali ti njega razumeš kad to radi? Ako je stvarno to od davnina, od starina ostalo, ja ga razumijem. On nešto je to video sigurno od svoga oca, od svoga dede, pradede, od nekoga je to ostalo, nije to da je izmišljeno. Dobro. A kako se pogađate za svadbu? Pa, berza naša je u hotelu Duna. Svakog petka, Berza, ali tako? da, muzička, bravo. Tu je negdje oko 500 muzičara svakog petka. Tu ima od vlaških muzičara do srpskih, preko moravskih, sve ima ko šta radi. Gazda ako pravi svadbu, isprećaj, krštenje, detetu, on dolazi, sjeda za sto, čitavo društvo muzičko sjeda sa njim, prvo se naruči piće i onda počinje razgovor. Koliko da se radi, sa kim da se radi, ko da dođe, kada će da se na igranku izađe, kada će da se završi, sve se to u tančine zna i onda prema vremenu rada, A ko se drži toga? Obično se ne drže, a? pa retko se ko se strade se ne drži niko. A dobro, kad krene tamo, kad malo popiju, ne drži se ni gazda, no? Ni gazda se ne drži. Gazda posle samo pusti tu mladež koja se izludi na svoj način. I tako. A gde su ti se najviše izluđivali? Pa najluđe su svadbe bile preko Morave. Čak i muzičari koji su mi pričali, s kojima sam malo i sarađivao, čak i Smedereva, oni su bežali ovamo preko Morave kod nas samo da ne bi pogađali tamo. A šta čovjek tamo doživi? Tamo, recimo, najmanja sitnica koju ne uradi pošteno, jedan od muzičara. Da? Uvreda je za čitavu familiju, uvreda je za čitavo društvo muzičko, odmah tu su i psovke i ružne reči. Čak postoji možda se najuri muzika, da sutra dan dolazi druga da nastavlja posao i tako. Samo da ne bi platili, a? Pa u bukvalu ja sam razmišljao, mislim da je to. A čekaj, a šta to znači, ne znaju pesmu ili ne sviđa mu se kako svira, ne zna da peva? Nije to, ne sviđa mu se kako svira. Svaki muzičar iole koji je bar 10 godina u ovoj branši, on zna da svira. Međutim, ako bakšišta nema, muzičar se povlači, pravi pauze, ajde sad kafa, ajde malo sad da nešto pojedemo i to već stvara kod njega kao da nešto Kao da ga nije u redu. izbegava. Da, kao da ga izbegava, ne ispoštuje se to vreme koje je tamo napisano i onda hoće da kazni. Ako recimo tezga treba se završi u 3 sata, on kaže, sad do 6 da mi svirate. I ti do 6 moraš da odradiš. Inače. Jel te baš nekad uvrede? Pa kako da ne? A recimo, šta su uvrede zbog kojih? Jel ti dolazilo nekad da napustiš svadbu? Nikad. Ja najraše uzmem pa se napijem sa njima iz duša ovako i ja to preživim na svoj način i nikad problema ne znam. Ja da pijem od muke, ne ono što me ali tako, oni me onda prihvate kao svoga, ja im pevam, polako, svaka strofa, cugne se po nešto. I onda tako A šta su, recimo, koja je to vrsta uvreda? Čime mogu da te uvrede? Pa recimo, može da ti ne zalepi onaj novac, no nego tu uzme pa te pesticom opali po čelu i sto valite dole. Raširi recimo jednu Znači, paricu. postoji protokol koga god se lepo stavi. Da, pljune se pa polako na čelu. Mora da se pljune, no? Da, je stala ovdje. A koje su to novčanice, koje vrednosti sve? Svakojake. Recimo, do 85. godine domaćina je bilo stid da prvu novčanicu ne da najveću. Znači, ako je rešio 100 maraka, to su 100 maraka. Ako je rešio 1000 šilinga, 1000 Znači, ispod šilinga. poslije do niže novčanice. Da, i posle već se sitne tamo kod blagajnika naše, tu se zna ko je u društvu, on to sitni, recimo 100 maraka po 10, 20, zavisi kako on hoće i onda se posle to daje drugačije. Ali ja imam onaj slučaj da vam sad to ispričam, kada sam doneo najviše para, malo vrednih para, ali meni dragi. Evo, objasni. To je selo Biskuplje kod Velikog Gradišta, krštenje je pravio sinu, gazda. Pogođeno je, ja mislim, čak i za bakšiš, ali smo znali da je bogata kuća, da je bogata familija i da će bakšišta da bude puno. Niko nije očekivao ovo što će da se desi. To je 92. godina, početak onih raznoraznih novčanica, početak inflacije, one punom parom.
Tako da kad se zbralo celo selo i krenula ta igranka naša, kako se zove, kada svi gosti izlaze iz šatre da pokažu koliko je ko bogat, ko je kako delo obukao, koliko u džepu stavio para, tu su počele pare da lete ko kad dune vetar jedan u šumi u jesen. Počele su bukvalno da nas zatrpavaju. Onda to su dosetili, pa smo pokupili 3-4 stara čoveka koji su te pare navlačili ovamo. Međutim, ja tvrdim da je ona publika okolo silne pare pokupila. Ja recimo, pirne vetriću da se pare odnesu. To se kupilo prvo u 4 kofera harmonijski, pa se napunilo. Puni punceti. Onda su došle neke naše kotarice grobare u kojima se kukuruz bere pa se nosi i stavlja u čardak. Pune su bile i one. Onda su stigli džaku. To je sve papirnati novac? Sve papirnati. Punilo se, punilo se, punilo se. Kad smo na kraju svi razdelili, ja mislim da je nas 12 bilo, ja znam da sam doneo 7 kilograma i 200 grama papirnatog novca u raznim apoenima. Ovako sam nosio na leđi, koliko bi sad recimo išao na pijac pa kupio jedno malo prase. A koliko je bila vrednost tu? Vrednost je bila, svi smo znam čekali da dileri se pojave ovi požarevački, jer je već tada cvetalo, ti njima što pre dinare, oni tebi uvale devizu i na juture smo to menjali sve. Ko bi mogao da izbroji tolike novčane? Nema, ja kažem imam 7 kg i 200 grama, koliko daš? Ne kaže, ja hoću 100 maraka, 110, daj mi koliko daš, samo vidim beli čaršav i jastuk i za 120 maraka ja to utopim. Sad, šta je poenta glavna? 120 maraka nikakva para nije tada bila, ali moja plata u prosvjeti je bila 4 marka. Ja sam na jednoj tezgi, znači, zaradio 30 mojih plata ili trogodišnji moj rad. Tu je vrednost bila. Da napravimo pauzu, da razmislimo o ovoj vrednosti. Mika Milošević, Roki, estradni radnik i prosvetni radnik, gost Bisera. Ima li mesta na kome nisi zapevao kad ja kažem reč kuća? Znači soba, kupatilo, primaća soba, kuhinja, odžak, terasa, krov? Ima ih puno, da baš na odžak nije do sada bilo ni jedno. Ali je bio blizu. Ali blizu odžaka je bilo. Dobro. Recimo, prva neslavna jedna takva avantura, da je nazovemo muzička, desila se u jednom selu za vreme igranke. Gazda koji je pogodio muziku, pravio veselje, smatrao je da ga dovoljno naroda nije vidjelo kako se on veseli, šta radi. Znači bi su guđi svi dole dvorište? Dobro, i onda je imao ogromnu jednu terasu na čitavom njegovom zgradom. Bila je dugačka, pa da ne kažem, jedno 10-15 metara. Doneo je stuble, merdevine i popeo se gore, ajde majstore za mnom. Tu se malo veselio, posle par minuta dolaze 2 momka i nose po jednu balu slame, 3 momka nose po jednu kupu od tuluza i tako se to napravilo oko nas. Prvo smo se zbunili šta će sada se desiti. Kao lomaču da pripremiti? Malte ne kao lomaču. Onda smo se malo udaljili, kresnula je šibica, buknula je vatra, muzika normalno nije znala već ni gde je ni šta je. Majstori, krenite da svirate. Tu su oni igrali oko te vatre, veselili se. A su pijeni bili? Niko ne bi pametan ni trezan sigurno napravio tako nešto. Bacali su crepove sa krova dole, leteli su ti crepovi, samo su gledali kog će da zvekne prvog i da sa terase odleti ko vraba. Pa se neko buni ili to smatruje normalno? To je, ako gazda tako zahteva, traži, to mora tako i da bude. Kad je ta vatra sagorela, onda su počeli ko će koga više da namažu sa tim garom i da nagarače. Kad su i to isterali želju, onda su rekli, jao, pa vidi, majstori, nijedan nisu crni, svi su beli. Kad sam ja prvi došao tu, jer obično pevači su u prvom, svi su mi prišli, namazali su me i napravili me bukvalno Rom. A čekaj, jel se ti buniš kad to radi? Ne smiješ da se buniš. Recimo, kad bi se bunio, ja bi uvredio domaćina, ko zna, možda bi on čak meni gurnuo sa toga i ko zna šta bi se sve desilo. Mora da si to izdrži. Pa posle toga se silazi na česmu, pranje i teranje. Ali se događalo nekome ko odbije, si čuo za kolege, neko ko odbije nešto da uradi što domaćin hoće ili ste poslušali? Pa obično, najčešće, ako ne dobije batine, bude na june za tesmu. Šta dobije batin? I koga bije? Cela svadba, ne? Obično prvo nastupa posluga koja radi na svadbi. To su oni kelneri, poslužioci i tako dalje. Oni biju prvi?
Oni prvi uzmu močuge, lance, čudesa i oni ga ispermače poštenski, a ovo poslije mu samo doda po neki šut, po neki šamar i tako. A zašto ljubio? Zato što će i oni ostati bez posla, tako? Pa nešto će ostati bez posla, nego vratno da gazda njima kaže. Ako dođe do neke frke, vi nastupate prvi, a mi poslije se uključujemo za vama. Dobro, to je bilo eto uz vatru na terasi. Dalje idemo. Znamenita mesta na kući. Druga avantura koja mi se desila, na kući baš ne, Dobro. ali mi se desilo recimo na jednom malom trošnom stolu, možda je bio malo veći od ovog vašeg. Da, bom. Ovog našeg kao Na kafić. njemu je bilo par onih vazi sa cvećem. Zalivano truo, normalno sto koji je već u raspadanju. Kaže, ko će prvi da se popne ovdje i da mi otpeva jednu pesmu? Pošto je trošan, ovi ljudi su bili mnogo teži od mene, ja svega 65 kg, ajde da budem ja hrabar, popnem se i koliko sam vadar, samo otvorio usta, sto se raskrši i padnu param parče. Mesto da me spasu, posle sat vremena dolazi jedan od tih aščija i kaže, ajde majstore, nećeš ti više da pevaš, evo ti ekseri, evo ti daske, evo ti čekić da napraviš ti novu stup. I ja se sklonim tamo, od onu šupu njihovu tamo, i napravim novi stupić. A to li ne pomažu ti kolege? Niko ne sme, oni rade svoj, ja sam slomio sto, ja moram da ga ponovo da... I da čak stavim vaze tamo i da namestim gdje je to bilo, kao da se nije desilo ništa. Dobro što se radi oni jedni drugima. Čujem da na svadbama jedni gosti drugima pripremaju razne nevolje, što bi se reklo. A kao Pa sve kao šala. jeste, dolazi do svađa, recimo, ako dve naočite devojke, komšike, čak nekad i prijateljice, izaberu istog momka. Tu, dobro. Onda je prilika da se tu pomire ili da se definitivno totalno posvađaju. I potuku. I na kraju pada tuča. Ako do svađe dođe, to preko stolova jedna i druga grupa, ko će A jesi jači. gledao baš da se žene bio na tim svadbama? 100 puta. Samo ja mislim ipak da se Romkinje najžešće biju. Kod njih čak i noževi nekad radi. A čekaj, ti radiš i romske svadbe, jel? Sve. Jesu žešće svadbe od ovih? Vatrenost romskih svadba nema nigdje. Pa čak na drugo mjesto stavljam Vlaške, a tek na treće ove naše. Ovo je naša svadba. Evo zbog čega. Romske svadbe su temperamentne. Pune su živosti, pune su tu si dukati daju i sveg i svačeg. Što darežljiviji su Sve. od ostalih. Tačno. Ako si dobro odradio posao, ti ćeš dobiti mali ili veliki dukat, to je sigurno. Bez obzira muško-žensko. Vlaške su po folkloru ja. Kod njih, recimo, to nigde nisam video, 400 ljudi igraju u kolu i svi nijedan ne greši. A ja mislim, 10 se uvate Šumadinaca, jedan će već da vuče ovamo, da bome malo da... Dobro, Srbi mora svak na svoju stranu. Pa tako ispada. A darežljivost i vlasi isto posle... Isto. Oni su jako Pa darežljivi. kako mi mislimo da smo mi najdarežljiviji? Pa, to je nekako izvikano, ali ne bi baš toliko rekao. A ko najviše izvoljava od ove tri grupacije? Srbi. Najviše. Jer najviše ima tih Srbi. Recimo, cigarskih pesama, svega se bere, ja ih bar 100 znam. Ima ljudi koji na znaju romskom više. baš? Da, baš romski. Vlaških znam negdje oko 50-ak. Ali recimo, evo koliko ja moram da znam i opet nisam dobar. I nisu zadovoljni, jel? To se uvek nađe. Šta se radi? Slušaju se ove lokalne radiostanice i kaže, kume, ti prebeleži onih 100 sa radio Požarevca, ja ću 100 sa radio Peka iz Kučeva, ja ću 100 iz Galeba, Veliko Gradište. I kad se to sve natrpa, i sam kaže, kako bre se me čuo na radiju, ti ne znaš da pevaš, kis ti pevač kog rak, počinje već da te vređe. Znači, faktički, ako hoćeš da odradiš, mora da znaš sve. I starogradsko, i romansu, i šlager, i novo komponovanu Ti izvod. blokira nekad mozak, ne možeš se setiš? Retko, Ne, jel? retko. A kaži mi ove ciganske svadbe interesuju me. Otkud to bogatstvo toliko? To su ljudi do koje obično mislimo da... Obično mislimo, međutim, to su ljudi koji su među prvima otišli van. U inostranstvo, da? Ja znam, recimo, porodice koje su čak od 60 i neke godine tamo. I onda su prvo vreme sve tu ulagali u zlato. Onda su otvarali svoje firme, čak i danas puno ih ima, ja ih znam čak i po Beču i po Minkenu gdje sam odlazio kod svojih prijatelja, kod svojih drugara. U posljednje vreme dali su se na kupovinu kuća, vila, vikendice. Nekretnine. I ne žale da recimo za dobru mladu plate 40.000 maraka.
Čekaj, kako da plati za mlado? Obično, kod Mlada nas je se- običaj da mlado donese A miras. sad imamo mi Rome, bakračari, onda oni što žive čergari, po čergama i tako dalje. Kod njih je tradicija da se nađe najlepša cigančica, najlepša mlada. I onda se ne pita, a ako se mladoženji svidi, koliko će da se da novca. Ali ona priča ostaje da se, recimo, plaća ona koja, recimo, dobro krade. A sad, bukvalno ne. Ali, ako se desi da prva bračna noć omane, A kako to, objasni mi taj slučaj, kako to izgleda. mladenci prate se celu noć. Prvo da vidimo najmlađi mladenci kojima se pevao. Najmlađi mladenci, ja mislim da su imali mladoženja 12 a 10 godina mlada. A nije valjda da i oni idu u bračnu postolju? I čak se na prozoru gleda kako će da se provede prva bračna noć. 12 i 10 godina? Ne bude li sve to kako valja? Šta to znači? Znači da nije seksualni čin prošao po njihovom kako to ide. Sutra dan se rastura svadba, batina pada velika, vade se noževi, pucaju pištolji, vraćaju mi pare i tako se svadba. Čekaj, oni moraju da pokažu dokaz, onaj čaša krvavi. Čaša krvavi ili gaćice. Krvave iznesu se. I sve vreme To kaže da to ide na stoji pored... poslužavniku normalno, pre svim gostima i čak se i para stavlja na to. I bez obzira što devojčica ima 10 godina. Čak i nekih. Pa, pokušao neko da im objasni Ja sam pokušavao, 50% žena ne krvari u stvari. bez danja. Ja sam pokušavao, ali tu su bili malo stariji. Ja mislim da su bili negde 15-godišnjaci. Koliko su završili 8. razred? Da li to ima smjela? To je selo 10. Da. Jer sam ja iz tog sela učenike učio. Kaže, ako se deca vole, i sad ne iskoristimo ovo, propašće to, kaže, kad imaju 17-18 godina. Zavolet će nekog drugog. I onda se to sve rešava. Prijatelji postanju prijatelji, prije, sve se to dogovori. Već je gotovo. Kako počinje tuča tamo? Pošto svi... Tuča obično od žena počinje. Šta ti meni, tu nju pljune preko Kako to ovoga krene sve živo. za sekund, jel? Ako, šta ti si meni pogledao, šta si umogao, što si ga munulo ovako, taj dobro, pljas. Ili sad dohvati se tanjir, pljas u čelo jedno, ona da šta ti meni, povratio. Onda buški kao da ih razvade, međutim izgleda mi u toj gužvi, oni samo gledaju ko će koga da udari, jel? opauči. A dobro što kažeš vade noževe, tu baš povreda bude ili se maš onako? Pa uglavnom se sile, međutim ja sam čuo, nisam doživao prema tome da je bilo kada se i krv pusti. Ne to ono u bukvalnom rečima da creva se pusti, ali kaže bocnu se tako da prokrvari krv kroz dušu. A jesi prisutan da se svadba rasturi pa se onda nastavi, kaže to ide na takvim svadbama? Ide. Čak nekada se desi da se posle 2 dana povrati, to ne zovu povraćaj. Ponovo svadba, pa se opet rasturi. Pa onda 3. put, ali posle 3. put više nema. Ako i 3. put nije upalilo, svadba više nema. Jesu to te vrste, znači opet se posveđaju žene, izbije tuča? Onda izađe u kolo. Što si ti prvo povao kolo, nisam ja. I sad se one prepriču koja će prvo da ide dok ne padne prvi šamar i ponovo tuče. A ti pokušavaš zaista što si malo prepočeo da objašnjavaš ljudima, ipak si prosvetni radnik. I šta? I trudim se da im, i čini mi se da sam na pravem putu, da bar u mojoj okolini, Da? oko moga sela, s kojima sam ljudi najviše da ću bar nešto da ih nateram da bez 20 godina, što je neka najniža granica se više. Dobro, ovdje se nekad pred svadbu da razgovaraš s njima, da im objasniš, nemojte ljudi se svađati. Pa ja mislim, više deci pričam nego njima. Aha, da deluju na... Da, brate, nemojte, bre, deco, utičite na ovo. Pa ne može tata, znaš kakav je mama, kakvav je sve to živo. I preko dece najviše utičem, ali doći će sad evo vreme kada ću pokušati. Znam da ću biti omražen. Možeš i posao da izgubiš. Pa posao ne mogu izgubiti. Ali može neki roditelj da kaže šta se odmeš u moju decu, šta on, ovo ja sam otac, ja sam njih pravio i tako dalje, i da dođe do nekog ušlica. Jesi dobio nekad batine ti na tim veseljima, krštenjima? Ako sam dobio batine, To to se desilo samo jednom i to sam pevao, izgleda pogrešnu pesmu. Pesma se zvala 1-0 za mene. Kako zove pesma? 1-0 za mene. Postoji ta pesma? Da. Ko je to snimio, neki pevač baš? Ja ne mogu da se setim, znam da je Vuković pravio, dole neki Šumadinac iz Čačka, ali sad davno je to bilo. Dobro. I šta se dobro? Dečko mali je tražio u kolu da mu ja to pevam. Pustio se otac i zviznuo me, kaže 1-1. Pljas šamar i mikrofon mi nabije, evo. Te zube što su polomili, to ti je od to.
uspomena, eto to. Pa čuš Sad mi dogovorili. nabio mi je faktički mikrofon i on mi je malo i nos zakačio i ova dva Čekaj, zuba pa mi šta slomio. posle radi posle toga? I što ja sam mogu da ga tužim posle. Međutim, ja sam ti takav se on čovjek, izvinjava? nikad se sve uživo ono. On se ne izvinjava, a dečko kaže, Ćale, pa ja sam poručio tu pesmu, već je bilo kasno. I on je izjednačio tim udarcom, ono 1-0, kaže 1-1 čovjek i gotovo. Sad se tu završi. A, dobili muzika kolektivno nekad gotovo? O, mnogo. Recimo, ja znam slučajeve kada je kum hteo da ide sa stolice na stolicu. Da ne gazi po zemlji, šta? Da mu Nego podmećeš nose je on i on ide. I sad kad se umori više ne može, normalno on kaže stanite, jednu pesmu i jedno kolo. I on se skine dole, tamo se pesma, on uhvati kuma, cela porodica, ta svita koja sa kumom dolazi, odigra sve živo. Ajde, idemo dalje. I sad ne dao ti Bog koja sela ima, recimo Kušiljevo, Azanja, da ti je kup s jedne kraja sela na drugog i kada opališ jedno 50 Azanja je km. najduže selo po Ja površini. mislim da je po površini daleko najveći. Gde sam ja bar bio? I šta se vreme, od kraja na kraj sela, oni mu podmeću stolice? brate. I ta pratnja neka traje i 2-3 sata. Dobro. Recimo, i onda muzika normalno, ovaj drži 15 kila, onaj vuče onu mečku, kaže, kume, ja više ne mogu. Ne možeš, kaže, jel? Jel ne možeš? Ne može. Tebi ću sad isečem harmoniku na pola, napravim froncle, kako ono kažu, nešto izrežu, onaj siroma možda svira. Da. Ti kaže, sad će ti mečka otide, samo će držiš onaj patriljak, ali ima da sviraš kako znaš, sve uživo, će kad sad iskreši među tijelom. I bio. I ti onda moraš dalje. Teraj, to je čuvaš instrument, dokle god muka prođe i gotovo. Dobro, ja ti sad pričamo, ti si neko ko nije u vrhu, nije čak ni u B kategoriji, oni koji dosta prodaju ploče. Da li i ovi zaslužni umetnici koji gledamo na televiziji isto tako na takvim svadbama sviraju, krštenjima? I ja mislim da nemaju ni hrabrosti, ni snage Ima da li neko ko izdrže ima to. hrabrosti? Pa samo dva čovjeka koje ja smatram da su iza mene veliki ljudi, meraklije i dobri pevači, to su jedino Rada Jorović i Era. Jesi radio? Narodski ljudi, x puta. Narodski ljudi, ljudi koji znaju šta će i koji imaju puno repertoara, puno znanja, puno fazona, puno žvaka, jer su pokupili iz svih krajeva, i stare, čini mi se, Jugoslavije, ne samo ove naše sad skraćene, i kod njih onda nema Kako to problema. izgleda kad s njima nastupaš? Molim? Sa Erom, recimo, kako izgleda to kad nastupaš s njima? Ja sam sa Erom prvi put nastupio, pa sam se malo izbunio bio. Era je došao, evo, kao ti, u novom novcitom kožnom sakovu. Izašli smo na igranku i on je bacio to, lego i počeo da se valja sa njim. Pa Ero, rekao, ljuštit ćeš sve to. Kaže, neka, bato, narod plaća, 2 ću ja da kupim. On se nije video što je to napravio od para. Bukvalno su ga samo ovako svi koji su bili pobacali na njega i pretrpali ga živ. Da. Evo, kaže, sam zaradio 3 od 1. Rade zna recimo da stavi gosta koji je ovako na leđa i da ga nosi po cijelom šatoru. I da peva s njima? Da, brate. Čekaj, to gost hoće takvu... Ne. To je Rajetov fazon, sve uživo ako je meraklija. Tečo, desi, zgrabi ga on i Teču malo provede kroz šator i Teča srećan, aplauz publike i gotovo. Rade, završio svoj posao, malte ne. Jel treba još nekog? Ne, kaže, Rade, sedi ti dođi da pevaš ovamo. Dobro, evo sad te pitam ono kao čoveka koji to je muzič. Šta je tu u stvari uspeh u svemu tome? Uspeh. Šta je to što treba ovaj pohvaliti? U ovome o čemu si mi pričao večeras. Ovde treba pohvaliti prvo Izdržljivost. znanje. Koje znanje? Poznavanje mentaliteta čovjeka na prvo mjesto. Poznavanje repertoara muzičkog. Poznavanje kraja gdje se odlazi. Poznavanje muzičara sa kojim radiš. Jer recimo, ne vredi dobar pevač ako dobar orkestar nema tu vajde, nema tlap prođe. Evo recimo, ja za 25 godina samo sam 3 orkestra promijenio. To je taj prvi orkestar tih staraca kod kojih sam učio zanat, da kažem tako, krao prve pesme. Drugi orkestar to je jednog dečka iz Kamijeva, Sele se zove, i evo sad treći orkestar Miša Stojičević sa kojim ja sarađujem i snimam i radim. Dobro, nisi mi, a šta je tu umetnost? Umetnost je, Ti si zadnji radnik, je tako? Jeste. Znači, u to je jedna bukvalu, delatnost. umetnost je, eto, ja to praktikujem na svaki 3, 4, 5 godina, izdati po nešto ovako, kao... a koja je cena toga izdati? Današnja cena nikakva. U svoje vreme Mislim, kad su cena bila... ovih 5 godina, razbijeni zubi, pao si s drveta, terali te na krov. Cena je poražavajuća.
faktički cene nema. Čovjek, recimo, ako bi gledao koliko je pretrpeo i da počne se leči od živaca svega, on bi te pare potrošio. Kresi se neko. Da bi čuje Bog da čupnemo ovamo. Dobro, mi sad sve pričamo o muškarcima. A dame sa estrade, kako prolaze? Dame sa estrade prolaze što brzo rade. Što to znači? Brzo rade jer imaju temperamentne, brze, žive pesme. Dobro. I u prilike njihov nastup traje pola sata, daj Bože nekada sat vremena. To znam da radi Nada Topčagić i Marina Živković i... Znači oni pogode turu, ili tako? Ona je njihova tura, ne pevaju drugo ništa, oni njihove 2-3 ture i onda kažu gazda, smo mi rekli sat, 2 sata kako je bilo, oni su projurile, protutnjele kao voz, gazda mora da plati ili ako hoće da produži, znači penale tamo plaćaju i to je već završeno gotovo. Znači to ipak ostavlja utisak neko ko se stalno pojavljuje na televiziji, ili tako? Da, puno stavlja utisak, recimo, evo sad u posljednje vrijeme Stoja, toliko je na ceni, da čak 2-3 hiljade maraka košta po satu. A recimo koleginice ove koje ne rade to na turu, nego ostanu sa tobom cijelu noć, šta one doživljavaju sa? Koleginice mi sklonimo kad dođe pijano društvo. Kako? Znači u 2-3 sata... Čekaj, ili sklonite da biste vi zaradili, a ne one? Jedan od kolega ili ih odveze kući, normalno to niko ne zna, samo znamo mi. A onda kažemo ovu zabolila glava, nema aspirina, otišla tamo kod kuvarice da se snađe, tako da mi to sakrijemo, jer ja mislim da bi gole skidali kad dođe ta frka. A šta se, jel se događalo nekad nešto pa zbog toga strahuješ za njih? A one se najviše uplaše kad mi ne drljamo, u tom prvom naletu. Čekaj, znači prvo idu na muškarce kiduš. To je, tu se prvo muškarci izređuju i svirači, i pevači, sve to, tada one već su sklonjene, zna se šta ti čeka. A šta si slušao od kolega, šta se događalo recimo koleginicama? Kaže, zna se šta ih čeka. Šta se događalo? Recimo, ne moraš imena da govoriš. Neću da kažem imena koliko puta desilo da se recimo kolegica skine gola, on ide za lepe parama, ide na kite celu. Da. Pokrivio se. Da, faktički, lepe i kaže, što imaš lep dezen sada, to normalno kamere rade, štociv aparati i sve to. To je recimo za mene isto jedno poniženje. Reci mi, pa čekaj, se ona skida ili oni skinu? Faktički nasiluju oni. Dohvate i za nje i pocepe. Odeću sa njim. I ode u sjajnoj uniformi nazad. Malte ne bez ičega. Bez ičega. Onda ode kod gazdarice, daj mi gazdarice bilo nešto, sutra vam vraćam dok ne uđem u drugu garderobu. A koje su to godišta te koleginice? Su to mlađe ili? Pa, srednje godine, malo mlađe od mene. Tu negdje svojih 30 godina koji imaju iskustvo. Inače, ove mlade tu nemaju šanse da zagrijezu tako jako. To ozbiljno iskustvo? Bar da su pevali 5-10 godina u kafani. Jer tamo su pročitale kafanski duh, kafanskog čoveka, kafansku dušu, sve živo. I ti opet tvrdiš da su to umetnice, jel? Ja tvrdim. Pa to je obrazloži mi, ja ne mogu da shvatim. Evo, ja sam recimo završio srednju muzičku školu i učio se na tom našem izvornom melosu i tvrdim da je to vrednost. Ne poričem da sada moderna pesma nije dobra pesma, ali je kratkog duha. Dobro, šta bi radili recimo ti na tim svadbama da dođe neko od trenutno vrhunskih pevača? Da. Prema onome kako publika. Da. Nećemo reći imena. Nećemo. Recimo, dođe taj vrhunski pevač na svadbu tamo pod šatoru kod ovakvih tvojih gostiju. Šta bi on mogao da doživi sve? Pa recimo ako je moja tezga, Dobro. on bi prvo meni rekao, Roki, da ne pričam neke ružne reči, gde si me doveo? Dobro. Drugo bi otišao kod gazde, gazda smo tako razgovarali telefonom, pismom, faksom, nije bitno kako. Jesi me došao kod tebe da radim ili se neko iživljava, naravno da me maltretira sve. Dobro. Ko te maltretira, taj. Ako je gazda hrabar, on iskure gosta. On leti on. A ako nije, ti možeš da ispoštiš njega kao svakoga. Ja u 20 godina sam čekao da napravim svadbu sinu, recimo tako. Ali u principu oni gledaju da omalovaže takvu veliku zvezdu. Pa ima krajeva gde preplate ga samo da bi ga omalovažili. I onda dođu i onda naprave budalu od njegov stvari, jel? On kaže, vi ste vaše radili, jer faktički oni dolaze u one ponoćne sate. Znači, pre tu igranku, kada je masa, kad treba da se vidi ko se estrade, peva, za koliko je pogođen i tako dalje. Znači to se plakatira po selu isto? To se izlepi, sve javlja se preko radija i novine čak neke objavljaju, mogu par ovdje da vam pokažem, Da, dobro. koje imam. Onda mi smo kao voljno, povlače se pevačka garnitura, obično 2 pevača i pevačica, 2 pevačice ili pevač, zavisi
kako je zahtevao gazda. Mi se povlačimo da večeramo, ručamo, tek tada. On uzima i ovi ostali muzičari možda ga ispoštuju normalno. Da, i sviraju njegov repertoar, retko kada. Ako počnu da mu naručuju? On kaže, Ne znam. eno ga kolega Roki tamo, kad on završi, ja završim ono, nekada koliko ja usnuo sam 2 puta supu, bacam i kašiku sve živo, hajde, samo se ne prekine veselje. Ko više zaradi kad zajedno nastupite? Pevačica ili ti? Bez obzira što ti učiš repertoar. U početku je bilo drugačije. Ko pogodi tezgu ima najviše. I on isplaćuje radnu snagu. Onda je bilo vreme kada su pevačice silom naplaćivale da bi išle na tezgu, da dobiju 2 tala. Faktički duplo u odnosu na muzičare. Sad u posljednje vreme kad nema novca, nekdo 90. godine, pa nam podelimo troškove, koliko razglasa, koliko... Čuo sam da je bilo i svadbi u kojima su ljubomorni ricinu sipali u supe, to je istina? To je bilo na jednoj svadbi gdje su se, da li jetrve, da li zaove, posvađale silno i da bi se ova osvetila na svadbi, ona nije ni pozvana bila na svadbu, nego gradom je pratila one kuvarice, jer to se kuva u kazanima supa kad je 200-300 zvanica u onim velikim loncima i tako dalje. Ona kupi staklance ricinusa, preskoči preko plota i u oba... Jesi ti svirao na toj svadbi? Ja nisam, to sam ja čuo jednog mojeg prijatelja. I rasturi svadbu? Pa nije rasturio svadbu, sama se svadba rasturila. Ljudi od ricinusa su dobili probavu, počeli su da se držu za da ne idemo dalje. Propade svadba. Svadba se već. Dobro, sad večeras te gledaju tvoji učenici i šta kad sutra neko kaže moguće nastavniče da su te penjali na terasu? Biće im drago, znaju oni to sve. Jel? Jer gde se me to doživljava... A kako ti njima to objašnjavaš? Ja mi objašnjavam da je to posao ko svaki posao. Čak sam često im pričao, sinovi moji, budite vredni, radite, svaki posao koji se radi i donosi sredstva za rad, nije sramota. Mene sad ne bi bilo stid. Kad ostarim više, ne mogu da pevam. Uzem mečku lepo kad završim mojih 5 časova i krenem polako kao ovi sve živo. I da idemo celo. S mečkom, da? Šta mi vam? Ne stidim se svoga posla i sve što mogu da radim, a znam da radim. A tamo što ne znam, neko... A supruga i sin, šta ti kažem? Supruga u početku... Ti vjerovatno nisi ni pričao sve nekih stvari, te vjerovatno i sramota što si doživljava. Sigurno. Supruga je u početku bila skeptična jako. I kaže, kad ja dođem tako, obično prvo, sinčić je bio mali, tad ja prvo se njemu pojadam. U stvari razbacam tu lovu, sine, kupi to tamo, ajde malo broj tamo i to je uz to išlo sve. Ona kaže, jaj, ne maltretiraj dete, opet si to doživio, opet tako, ajde batali to, uzmi se neko drugo posla. Kako ću Ljiljo, kad u prosveti nikad pusta para nije bila dovoljna, dete malo, prohtev je veliki, ona je završila kurs snajderski, radila je u Moravci jedne trikotaži, sad nema, sad radi u jednom modnom salonu Luna. I tu ne cvetaju baš ruže, faktički u godini možda ima 3-4 udarna termina kada se zaradi nešto. To su te mature kada deca malo više kupuju, doček nove godine, 8. marti, da ne pričam. Ti sebe smatraš umetnikom? Smatram. Ali sebe smatram umetnikom sad ovo što ja radim. Ovo što sve što se radi, to su stvorili drugi. A sve što sad izađe iz mojih glave, iz moga znanja, ja mislim da je to meni. Danas nije lako napisati dobar tekst pesme, još teže uraditi aranžman i još teže iznotirati, pripremiti da bi to ispalo. A sve čovjek morao da prođe da bi ovo bilo dobro? Pa nije mora. Nije mora, jel? Recimo ja ne znam, bar u mom kraju, a i na estradi da ne pričamo, koliko pismenih muzičara ima. Ja bar bi mogu u mom kraju od 500... A da li sme pismen muzičar da dozvoli sve ovo što si ti doživljavao? Pa mora da dozvoli. Mora da dozvoli da radi prvo tezgu da bi stekao reputaciju. Mora da radi sve vrste žanra da bi mogao da pogađa posao. I sad, pošto publika traži to što se traži, opet mora da snima ono što mu nije možda u duši. Dakle, traži ne samo pesmu, nego i ovo zanovetnost. Prava zanovetacija. A umetnik je tu da ispuni. U stvari, po meni, umetnost je naša bila i završila se sa pokojnim carem. Dobro, Carevac. Evo da završimo ovdje i završimo emisiju. Dakle, bio Žika Milošević, zvani Roki, prosvetni radnik i estradni radnik. Neki gledalci sami zaključe koja je časnija od ova 2 zanimanja. Neka razmisli koliko se zarađuje jednom, koliko u drugom i šta se mora da proživiš i preživiš da bi održao porodicu. Hvala ti još jednom. Poštovani gledalci, laku noć, prijatno, bila je emisija Biseri, ne menjajte mesto na Pravom kanalu.